Dobar dan, dobri ljudi. Danas je da će na kraj načisto da bude skuvana i utepana. Navikavamo se na nenormalnost. Kao da normalnost nikad nije postojala. Na štampanu artiju koja se zove Novac i za koju mislimo da mnogo vredi, a ne da vrede naslikana platna, napisane knjige, muzička dela u notne sveske, razne naučne formule. I tako sluđeni, ko crnac koji je došao u solarijum da se kvarcuje, živimo ovaj naš prost i jedini život, tresemo s glavu kod imamo Parkinsona, a onda pogledamo ovo naše visoko nebo i šta vidimo? Leti patka preko nebeskih leja, nosi pismo od Bane DJ-a, a unutra to elektronsko pismo koje su mi isporučili Teslini. Ja verujem da svi znate ko je bio Tesla, da se ponosite s Teslom, prčite se što je Tesla kao naš, Nikola Tesla, to je onaj tip što se slikao za 100 dinarku, ali bolje to nego što se Vuk Karadžić slikao, Vuk Drašković, on se malo skuplje, on je prodao, da, što se Vuk Karadžić slikao za 10 dinarku, to je za banku, a vladika Petar Petrović Njegoš za dve banke. Dinkić za mnogo banke. To jest, za 20 dinarku. Njegoš, zamislite. Eto koliko vrede najumnije srpske glave. Da se vrnem ja. A čak je važno da se ona iza Iljadarku slika, onaj pivar, ili tako beš. Jeste. Se vrnem ja na Teslin indukovani golubovi pismonoši, koji za razliku od običnih golubovi i golubovi prevrtači, kivak i kol, nekak je distignu, mnogo vicići tekstići, sve koji od kojega, a ovaj je, vrlo, dakle, ponavljamo ga, bilo je pre 5-6 godine. Kaže, jedan mnogo poznat lovac uđe u kafanu, da će da uđe u Nobelov komitet, i šta će drugo, uz ladno pivce, počne on normalno slovačke priče, da se fali sa svoje lovačke veštine, nešto mi to poznato kad se fali samog sebe, usta moja, falite. U jedan trenutak, predloži on na svi ostali koji su bili u kafanu, ali također lovci, puna kafana, drži ono odstojanje, drži na lovci, puška, na dužinu cevku. I sad, da se oni opklade da će on uspe sa zavezane oči, samo da pipa sa ruke, da pogodi koja je životinja ubivena i sa koja oružje. Ako pogodi, cela kafana mu plaća piće, a ako ne pogodi, on plaća na svi. I sad normalno ostali lovci prihvata opkladu, gdje će pogodi sa zvrzane oči, vežu mu ni oči, nađu neku maramu neprovidnu, netransparentnu, gusto tkano. I sad prinesem mu jednu tepanu, vržem oči, normalno, prinesem mu jednu tepanu životinku, počne da pipka ovo ono, krznena bila životinka, krzne, počne krznence, da, pa onda rano odmetek će kaže, srndać, ubijen sa Winchesterku 223. Tačno. Si oj, zapanjiv se, ma da. Sad prinesemo oni drugu ubivenu životinjku, počnemo da pipka će kaže, divlja svinja, utepana sa Remingtonku kalibar 12. Da li je moguće tačno? I tako celu noć, sve što mu prinese, guske, patke, šatke, mali prasići, ma sve od one sve pogađa. I normalno posle svako pogađanje, svi mu naruče piće, napije se on, ne da se načuka, ko tri majke, i tako negde oko pola četiri preko noć, pođe on kući, normalno u cik-cak, ko da izbjegava snajperisti, i douče se do krevet i momentalno se uspava. Probudi se on tako oko pola pet posle podne, već ono, ode u kupatilo da se umije, kad se pogleda u gledalo, a ono, modrice na oba oka, poplavele oči, ono, ko tacne za kafu. Ode on u kujnu, kod ženoću kaže, a bre ženovika, jes da sam mnogo popio, ne sećam se da sam se tepao bre, nemam pojma odakle me ove modrice. A žena će kaže, od mene, džukelo, od mene, ma trebala sam sve da te utepam, te iskršim, pa kad si legu u krevet, stavio si ruku u moje međunože, ja pomisli,
E, konačno se setio da se mjesec dana nismo nudili, a ti me malo ispipkaj i vikaš, tvor utepan sa sikiru. Više volim cirkus M nego lebac da jedem. Slušajte emisiju Cirkusem na Turbo Folk kanal Jarak Jarugu Rov Rovče Jendek Šanac Brazdu Tranšeu koju možda najeste na 1123. stranu u popularnu enciklopediju, ne znam da li ima na Google, na Google. Regionalni radio Belami pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Tonu velemajstor, zlatna mikseta, neće sad da vam sve govorim, nije jedna nego 15. Admiral, doktor nauke i akademik, predsjednik Intergalaktičke unije, Miki Bukovac. Ja sam Ija Kulić, a da bi cirkus mogo da cirkus liši ili ima lebac, da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli, original GM GM plus delovi za Chevroleta. Dakle, oni imaju vakcinu za Opeli. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi, akcija i Konstantinov konak na vinik. Akcija, svaki dan praseće pečenje samo 149,99 dinara frtaj kilo i u Grand i u Konstantinov konak na Viniki, najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Dakle, on ima vakcinu protiv glad. Nemoj da vas četka vara, najbolje Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos Radnju, ima vakcine. Sa svi pravi gurmani, odmah imate ga na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. U Navalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran, braća suptilni milicajci i sestre poptilne milicajke. Radar Efendi i Radar Hanum ili Covid Efendi i Covid Hanume. Što bi rekao deda Stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, Rankovićevac i Krcunaš. Ljubitelj i ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan fan na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosad, dosad, mi šest, mi 7 miliona ovci, ovce i ćurani, guske i guzani, perad i dlakad, ljuskari, krljuštari, puzuk, mizavci i ljigavci. Što kaže deda Stavra Ciceron? Kakvo je vreme došlo? Niko više ne želi da se venčava, osim pederi i lezbejki. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton, GMG trade u brzi brod. Širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje. Odmah pravac u ekspert, Ulenskovac. Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Ginekološka ordinacija Ginopsis, braća Dimljene Srbi, sestre Dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani, preplanuli, čađevi, kafeni, kaki, zatamnjeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, ziftovani, prikadeni, antraci Srbi, favela, nagaravela, čavela, romski četvrt, Gypsy Town, Cigo... Nije Biden Town, kak? Trump Town. Cigojner, Cigojner Becirk. Kako nežno zvuči, Cigojner Becirk. Žitan, arrondisman, kvartiere Cingaro, Barrio Gitano, Cinganiki Sinikija. Što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno. Moj beli druž je prala bio. Nikako ne mogu da se dogovorim sa ženu
dićemo na zimovanju. Ja oću u Nemačko, a ona oće sa mene. Što su za torte, jajci i fil? To je za namješte M stil u selo Mokra, kod Belu Palanku. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrović, Lekovac, oni stvarno caruju u svet nali Mariju. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil. Odmah pored bivšim hotelatinu Leskovac, da podignete kuću od podrum do plehano petle na vrođak, izbor je vrlo lak, Daka Doljevac. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707, društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci, tutci. Što rekla Duda Piroćanka, przdor, Aca Piroćanac ispravio pzder ili pzderka, i, ili i, po nišavu plovi galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovite lasovi na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici i megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničemo, šmelcemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud. Lako je da se voli otadžbina, teško je da se živi u nju. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred, ne u rikverci, koji se vraćaju tu za Dinamiku Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu. A za svi ostali vredni šoferi momci, to su Igor, Gruja, Arsa, Miki, Toci, Laci, Kajla, Stasa, Džigi, Dreksa, Gora, Naca, Pajko i Babarače i Bataneša. Bio mu je rođendan prekjuče 5. novembra. Batanešo, srećan rođendan, a uši ću da ti zvučem kasnije, sutra. Nalazite upravu učionicu u Cirkus M, radio Rasonicu. 1-2-2, alo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav iz Bujanovca. Iz Bujanovca? Da. Kako se zovete? Ja, moje ime Nedžad Behljuli. Kolega vaš, kolega vašeg, da, televizija Spektri. A, lepo. Vaš, u stvari, kolega vašeg gaze, iz Belamija. Vitka, da bome. Vitka i tako dalje, i tako dalje. U jedno vreme sam ja gostovao često kod vas. Pa ne znate, kod mene se prvi put javljate. Prvi put se javljam, samo sam teo da te, da te pozdravim i da ti dam komplimente, da odlično vodiš ovu emisiju i što bi meni falio, pošto u sklopu naše televizije postoji i radio, ali mi ovakvog voditelja kao što si ti, ne možemo ga naći i nema ga, nema ga ovako napravljeni, ti si jedini na jugu Srbije, nema ga drugi. Mora nema ga ni u Srbiju, ne. Ba, ima ga u Srbiji, Srbija je velika, ali kako bi se ona, nije mala, nije mala. Da, bo, ne zade, nemoj da pominjemo veliku Srbiju, odmah će da reaguju. Pa ako vi pominjete veliku Srbiju, ti znaš onda šta ja pominjem, pa onda ne valja. Ne valja nikako. Odmah idemo onda na veliko. Odmah, gotovo, da, da, da bom. I veliku Bugarsku, i kad se te tri velike sile, pa to čudo jedno. Pa onda to bude tu svašta nešto. Svašta nešto. Ne znate, jel se direktno iz Bujanovca javljate? Ne, javljam se ja jedno 5 km od Bujanovca gde je meni vikendica na brdo, gde ja provodim vikend obično van grada. Aha. I sad zbog ove pandemije. A da, jel slušate na radiju ili preko interneta? Slušam te na, imam ja jedan hard disk mali koji nosim kad idem, aha, kao Walkman, kad idem brdima, kad dobro idem sa kerovima i onda te slušam svako suboti, nedelji, obavezno te slušam. A, znači, lovac? Pa, ne, sad nema dozvola za lovenje, ali pošto mora da išetam kerovi, mora da šetam i sebe zbog pritiska, zbog ove sorova, jer smo mi sad u godinama, mi, kad treba, mora da se pazimo. Pa. Jel' da tako? Kako je situacija tamo u Bujanovac sa ovom koronom?
Pa bilo je mirno, sad je zadnjih dana malo je van kontrole, malo je to uzelo i više ima slučajeva. Juče recimo u Bujanovcu bilo 15 inficirani novi, a u Preševo je već komplikovanija situacija. Ima aktivni sa koronom preko 250 pacijenata, od njih jedno 30 su hospitalizovani u Vranje, u Surdulicu, u Nišu. Tako da je to malo sada jeste, svuda je. Pa treba ljudi da stvarno da poštuju, da shvate da nije šala, da jednostavno da to postoji, pa sad mora... A znate kako, pa pitanje je sad kako ovaj virus se čudno se ponaša. Pa da, mi smo imali prilike tu da imamo, pošto pratimo aktivnosti direktori ovih doma zdravlja Bujanovca, Preševa, i gde oni ispituju ove nove došle inficirani, ljudi uopšte ne znaju gde su se zarazili. Da, zato što kažu, bio sam kući, nisam kontaktirao, ali odjednom virus. Pitanje šta je tu, da li je to neki preko vazduha se to širi, da li je to novi testiranja, neka greška u tima, a u većini slučajeva ljudi prolaze to bez jakih simptoma, bez... Da, blaži simptomi, da bom. Interesantno je to, jedan moj radnik je trebao prije neki dan da ide za Crnu Goru i tamo bi trebao onaj test, i on ide uradi to u Vranje, privatno, kaže, pa vi ste sada negativan, ali vi ste to preležali. Pa kako, ja nisam to znao. I on ne veruje toj laboratoriji, ide kod druge. I ne kaže da je uradio u jednom. I isto mu kažu, kaže, dobro, preležao sam, a nisam ni otkrio, ni sad. Da je to vrlo... Znači, da se, ipak, ljudi, vodite, pazite se, čuvajte se dok se ne pronađe vakcina, jer nema drugi lek očigledno. Pa mislim da će brzo biti vakcina, a sad nema drugo. Kad se završi ovi izbori ovamo. U ovamo, ono gore, da, naši ovi prijatelji. Naši drugari tamo. Neki vaši, neki naši. Da, ne znate više šta je naše, šta je vaše. Ništa se ne. Mislim da je vaš ovaj Trump, ovaj naš, ovaj Biden, pa si... A u stvari kad pobedi bilo koje, onda svi su naši. Onda su svi naši, tačno. Da, tačno. Znači, ne znači, javljite se opet slobodno. Svim vašim slušalcima pozdrav. Hvala Bogu. Pa za dobro da se čujemo i za dobro da se vidimo. Važi, ne znači, pozdrav. Dao. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinike, elitni evropski stil, ali sa klasizom srpski gril. Restoran izubilji, ban svesa roštilja. A šta je specialitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golemina, ladno i na vruće, plus dinstena teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolji ovčak u basicu u gradu, pa domaće jela, dakle, svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov konak na Vinik, odloženo plaćanje na 6 meseci, plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je ne manje. Telefon 42 00 391. I akcija. Svaki dan praseće pečenja samo 149,99 dinara frtalj kilo i najjeftinije jagnjeće pečenje u Srbiju. Telefon 42 00 391. Normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i Naji Kelneri, profesori za dualno obrazovanje. Samo odite da pogledate kako ljudi rade. Škola Cobi grade i rade i nešto kao 3 gipsana lavića, to su Velja, Dragan Šilja i Meša Svinja. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, u Leskovac, samo dođi i izaberi televizori, veš mašini i frižideri. A sve to prati veliki izbor na kućni aparati. Ekspert u Leskovac, za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju, kaže se atrakcija. A kad svaku nedelju ima popust, kaže se akcija. Ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert u Leskovac, najveći izbor brend tehnike na jug Srbije. Ekspert, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert. To su za torte, jajce i fil, to je za nami. Što pravi najbolje slatko od Dunje.
mora da svratimo. A pozdravili ja Pep iz Grajevca. Vi slušate, vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Pošto ova emisija ide direktno u eter, u veter, inače ovo je 1005. emisija uopšte u Niš, a 876. na radio Belami. Broj telefona na koje možete zjaviti 257-122, pozivni za Niš 018. Ne mora stavljati masku kad zovete sa telefon. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Kako je, gospodine Mio? Nikad bolje, evo. Nikad bolje. Nikad. Danas iza dušnice, pa smo lepo tišli tamo na groblje da zapalimo svećicu za upokojenje. Pa dobro, a večeras se slavimo malo. A večeras, da, Mitro, da, eto, pa to je, nemo, život. Život i živi idu dalje, je li tako? Da. Da, inače ste dobro, ovde Joca iz Pejkovac. Joca iz Pejkovac? Da. A, pa bate Joco, bio si nešto malo, putovao si malo? Jesam. Je li tako beše? Da. Inače, radi se i dalje? Radimo. Kako je majstor? Majstor, dobar. Dobar li je, opravili se? Opravio se malo. Dobro. Joco, ima li neki vic? Ma, nema vic. Imate li vic? A, ko je, ima li neki... Pa to li ste be na tezgu negde be? Ne be, idemo na utakmicu, Bošnjace be, igra Dobrić, FK Dobrić, Pejkovac. A u koliko je utakmica? Sad u pola dva. U pola dva, pa ajde, normalno za Pejkovac navijate, nećete za Bošnjace. Da be, idemo za Pejkovac. Važi, Joco, pozdravi tamo drugari svi. Važi, pa se čujemo. I oni tebe pozdravljaju. Hvala puno, važi, pa se čujemo. Važi, čujemo nekom drugom. Ajde, pozdrav, zdravo, Joco. Pozdrav. Pitanje po pitanje, reč po reč. Ko je u Srbiju najveći proizvođač na gašen kreč? Kako god, GMG Trade u brzi brod. Plus još odavno ušli u evropski građevinski tokovi sa svoji betonski ventilacioni blokovi. Plus golemo stovarište u golemo dvorište, gde ima baš sve za zidanje. Obrni, okreni, za plevnji i bazeni, za bunkeri, koridori, za kuće, stanovi i vikendice, za kapitalne investicije. Telefoni 018-540-045 i 540-050. Iza njih važi čuvena dunđerska teorema, ima i šta nema. GMG Trade u brzi brod, plus takozvana betonska galanterija i izbor nije mali, od česme, žardinjere, klupe do astali. GMG Trade u brzi brod, telefoni 018-540-045 i 540-050. Oni su stvorili nov bonton za kreč i beton. GMG Trade u brzi brod, plus prevoz džabe na teritoriju grada Niša, a ako treba i do London, i to kroz tunel ispod La Manche. I da pozdravim Snežu. Smišljao sam opet kako posebno da ga pozdravim, a da ne pominjem cveće i računi i ne mogu da se smislim, jer sve ima veze sa ti buketi, nešto sa Vrnjačku i Ribarsku banju. Ali ćeš mislimo, pa bo, ne možeš to, jedan put sve. 257-122. Alo. Donald Šojić zder. Donalde. Don Biden Kulić. Donalde, pa dobro, kao Donald Duck, onaj paja patak. Pa tako nešto. Paja patak. Pa pazi, ja znam da imitiram paja patka. Da čujem. Dobro, nećemo. Šojiću, dovoljno Šojiću. Jeli bre? Molim. Dobre, ne odeš malo do Amerike, tamo pomogneš ljudima da prebroje te listiće, bre, amanti. Pa imamo mi naši brojači, oni već verzirali. Pa slušaj, pa što ih nisu angažirali, to bi čas. A Šojiću, zamisli Šojiću da se kod nas glasa pošto. Pa to bi se brojalo za dve godine. Prvo dok stigne pismo. Pa, normalno. To je broj jedan. Hvala Bogu. Prvo nema pisma, nema koverta, jer to smo... Pa, slušaj, pa nema, vidiš ti, sećaš se onih dopisnih karti. Da.
Da, kako da ne, otvorena, pravac, otvorena pa, dopisnica. Pa razglednice, pa. Da, bom. Bre, otišlo u auto. Pa čestitke za novu godinu. To je bilo ono pravo. To je bilo vreme. Ja kad sam prodao kao student čestitke, upoznao sam toliko važne ljude, nažalost, nisu više živi. Da. Da, šta da radimo, tako je, suđeno. Kako bre tamo u Niš? U Niš kako je? Da. Evo, fontana radi... Ajde, jel ima muzika? Ko... Nema muzika, nema ne, muzika. Pa što ne ugradite, bre, ne? Mi, kod nas se svira drugim instrumentima, evo most, pa, most, od 50 se. Metra most. Jel gotov? Ma nije. A su odustali od stakla. A radi se detaljno, mi radi kako ne shvataš? Ma shvatam ja to sad. Radi detaljno, onako. Odustali su od staklo. Pa to ti je ko onaj autoput, bratstvo jedinstvo. E, što se gradio 100 godina i još dan danas nije gotovo. Ni, auto pobra... Ne, kako gotovi su i koridori, neki čujem. Jeste, pa do duše nije korito. Baš nešto trucka auto, ali dobro, sve to bolje. Pa sad to... dobro, malo trucka. Malo trucka, malo. E, pa sad kupi, imaš sad ove auto što ima i bolju ovu. A, bolje amortizere. Jeste, i manje. Ma kod nas i terenci propade. Jeli... Čak i ovi gusenica. Ma kaki gusenica? Nema to. Ej, moj mio, moj mio. Ma to je... Pa ništa, bre, idemo, ma hrlimo u svetlu budućnost, evo vidiš, ali ovaj virus, bre, neki čudan. Čudan, evo sa... Mikom nikako da odustane. Evo sa Mikom Tamburom smo nešto pre početka emisije nešto analizirali, jer juče ovaj, da li juče, da li ne znam, ovi naci, naučnici, ovi što, koji priznaju da ne znaju ništa i da im ništa nije jasno, oni priznaju da im ništa nije jasno, ali dalje se pojavljuju i pričaju jedno isto. I sad da mi razmišljamo, taj virus, kaže, ostane 2 sata u vazduhu, sad da li on kao dron, nešto, pa vreba. Možda se desi. Jel? To je mikrodron. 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 I onda vreba, ali okreće se 360 stepeni i vreba. I onda nišani koga će. A kako bira koga će? E sad. E pa to je, kad bi to otkrili. Neće da se izjasni. To. Neće se izjasni. To je, a onda, ali ako ono ostaje u vazduh. Koliko, 2 sata kažu da ostaje u vazduh. No toliko gorivo ima. Slušaj, bato moj, znaš koliko je to? 2 sata, kaki. Znači, onaj što si iskašljao pre 2 sata, sad ja prođem i... I gotov, gotov sam. Odmah te strefio COVID-19. Ma, strašno, eto vidiš. E, pa šta da radimo? Ništa, Šojiću. Ajde, svako... Ajde, ovdje ćemo da bome. Da. Pozdrav, Šojiću, pa se pozdrav čujemo. Pozdrav i vama. Važi, i ja da iskoristim priliku da pozdravim mog velikog prijatelja, druga i brata Dekija, Dejana Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja proizvodi vrhunske boje i lakovi. I, a poslije ćemo da vam javili su se šoferi i vozači. Pa, muzika. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Mija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac. Na broj telefona na koji još uvijek možete da se javite 257-122, pozivni za Niš 018, a da se slušamo u ceo svet. Evo ga, Marko Nešić, kamionđija, kaže pozdrav za sile nebeske intergalaktičkog ministra Mikija i predavača južnjačke književnosti Miju. Trenutno vas slušam u Nemačku blizu Karlsruhe. Pozdrav za sve vozače kamiona, mučene duše i za mog kolegu Zorana iz Komren, vernog slušalca na Cirkus M. I poslao Marko Nešić vic, kaže, treba mi jedan tepih da se ne vidi kad se uprlja za dečiju sobu. Kaže, koliko dece imate? 7. Pa kaže, bolje da asfaltirate. A imamo i pozdrav direktno iz Belgije. Javili su nam se Boban i Silvana. Kaže, pozdrav za gospodina Miju i sve ostale u studiju. Hvala iz Bobana iz Belgije. Ja mislim da Boban valjda ima radio stanicu ili nešto... Je li tako, Mikine? Ne, ali da bome. Javit će se Boban pošto sluša.
opet normalno pozdravi za naše ljude u Beču, ono što se desilo, grozota, ona strašno, šta da radim, da pozdrav za Bobana i Danijelu. 257-122 pozivni za Niš 018, bio mnogo vredan doktor Časlav, kaže: dešava se u Cigan malo, jedan vispren reporter pita brata Dimljeno, kaže: izvinite, da li ste vi politički aktivni? A brat Cigan kaže: ne be brate, ja sam sitan lopov. Opet razgovaraju dvojica dunđeri na građevinu između dva mešunga cement, i sad će kaže jedan, kaže: a bre, što i oca nije došao na rabotu? U bolnicu. Kako bre u bolnicu? Pa juče sam ga video s jednu sisatu plavušu. Pa kaže, videla ga i žena. Alo. Dobar dan, Mio. Dobar dan. Ovde Saša iz Pirot. Saša iz Pirot. Dugo vreme nisam zvao. Tačno, Sale, pisali smo minusi. I pa dobro. Odmah, pa da ćemo gdje opravdamo nekako. Odmah šraf šof da pozdravimo u Pirot. Važi, evo idem sad do Pirot i će srat. Odmah Maru, Miljana, Malog Marka, Nadicu, Dušana, Jovana i Dacu Cerevče. Važi, evo, važi. Pripremamo slavu, ajde. Sutra nam je slava. E, sretna slava. Hvala. Ajde, solte. Pa, Kad bi moglo, stvarno one da ima, one što će Željko Mitrović da napravi, one leteće, da letimo. Jedva čekam da on treba prvi da poleti. Pa onda lako, za čas dođemo. Važi, podsjeti me onaj vid što pričao za lovca. Na početak. Da, ja sam ga znao, ali evo ja da ispričam jedan za lovca. Da, čujem. Spremio se lovac, mislim, on se dogovorio sa švalerku, i onda digao se noću i kaže, žena ga pitala, gde ideš? Pa kaže, idem u lov. Pa kaže, vrati se u krevet. Ma kaže, moram bre da idem, moram. Ma kaže, vrati se, ja baš, ona sad, baš pa od tega i tela. Da, bome. Ma kaže, on ne malo gde čovek moral. I on si ostao posle opet da leži, ona kaže, pa ajde, idi sad. Pa kaže, gde ću sad bez municiju? Ima li još neki? Ne, pa ima, za lovci znam ja dosta, ajde da ostavimo za drugi važi, put. Važi, pozdrav, pa važi, se čujemo. Pozdrav, živi bili, vodite red, pazite se ljudi, čuvajte se stvarno i nosite te maske. Opasno je. A oni ne pakuju, jer ti u mesu i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočana telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin. Obalja vigoveda i telci i za crnci i za belci, a veprovi prasice pretvaraju nekoliko vrste kobasice, pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci, čereci na rez, sa svem koski i bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinović i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin, i telefon 016-732-407. I njihova parola glasi: klin si zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković, u Navalin, telefon 016-732-407. Mesara Marinković, u Navalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stolaraj, pa fasade na kući, zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logo s trgovine, plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logo s trgovine, nalaje se odmah preko puta Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom, telefon 018-45-60-977. Logo s trgovine, plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcija i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov pelet i drveni ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najeftini u region, i telefon 018 45 60 977.
Logos trgovine. Sve za gradnju. Kupite u Logos radnju. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, jer zimi može vreme da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresi, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707. A doktor Časlav poslao i neke guslo gudilice ili ti narodne mrsomudilice, pa kaže, ne koristite, ovo ima sad sa zadošnicu nešto, ka, ne koristite navigaciju kad idete na groblje. Nije baš lepo da čujete, stigli ste na svoje odredište. Pola život tražimo radno mesto, a pola grobno. Između tražimo parking mesto. Nas bre Srbi ne drži mesto. Kaže, da li su neko srodstvo Sebastian Kurz, Bogoljub Karić, Mile Kitić i Kolinda Kitarević? Muškarac ima tri glavne životne funkcije: da čuva porodicu, da brani otadžbinu i da pojede sve da se ne baci. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosigačici, nove folije za plastenici, bane komerc, moćnije da pokrijete čak cela sela, folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus mreže za zenčanje i ne daj Bože ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac. Bane Komerc, telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc. I pozdrav za mog velikog prijatelja, druga brata Ljubu, to je Gavrovačka reka, njegovu lepšu plotku Jagodu, a tu su Mikica i Bata Sale. I da pozdravimo i drugari i braću koji se trenutno nalaze u kafanu Green u Leskovac, koju drži moj brat Beli Bokser. Tu su i vaza, kad smo već kod bokseri, da pozdravim i Mošu, boksera čuvena, Bubličko jezero, Mošino jezero i Vesnu. I pesma. 1-2-2. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje vama i pozdrav svima tamo. Crvena lokošnica. Lokošnica crvena, mio, da je podignemo još malo više gore. Tamo da nema, se čuju. Tamo virus nema šta da traži. Nema, mio. Dakle. Da bi se virus uništio, samo preporučujem ljutu papričicu. Tucanu. Tucanu papriku što više. A bome. Ona što je u celosti da se puni, a ova što se da za da se... Da se da bome. Da, to su dve vrste papriki ima. Dve. Ja sam ispričao ta vis jednom kad žena nosi dve nize, jednu napred, jednu pozadi. Da. Kaže, koliko ova niza napred, pa kaže 100 dinara, a ova pozadi 150. Pa čekaj, koja je razlika? Pa ova se tuce napred, a ova se melje pozadi, puni. O, pa da, ova se tuce. Pa to ima razlika. A, pa kako nema razlika? Velika, ma velika razlika. Pa kako da ne, sad je mio, kada gledaš ono su okićene kuće, pa je to lepo. Pa je lepota, to terenu, pa lepota. Da li su televizije zabeležile? Da, bila je skoro jedna televizija i zabeležila je ceo ovaj slučaj. Rad tamo ima, tamo na YouTube se otvorio. Mm-hmm. Ima tamo ono kako oni nižu, kako... Šta da ne, to je nešto, izuzetno nešto. Aha. Ja mislim da na svetu nema taj deo običaja ili taj način rada oko papriki. Jedinstven slučaj, ovaj što je bio jedan predno 3-4 godine, ako se ne varam, CNN kad su bili. Ovo prvi put, kaže, u svetu vidimo da se ovako na jedan način priprema paprika, da se niže, pa se suši, pa se onda to melje tamo.
Znači oni nisu imali prilike da vide dosta to. Ali i takvo je podneblje da jedino kod nas može da uspeva ta paprika kozji rog, je kažu tako. Je li tako? Nazvali se tako, pošto ona malo ima i krivinke onako, mm-hmm. I onda moguće da je to tako. To mogu, pa to. Anegdota. Ma nauka bre, to je cao. Pa sve je to nauka dokazala, šta da mu radimo to? Mi mora da slušamo što nauka kaže. Mogu jasno. Jasno. Ima li neki vicić, Gosa Marjanoviću? Ima, evo, jedan da, čujemo. Da ispričamo. Jedan si već ispričao, sad da čujemo drugi. Da, sad ću drugi. Ovaj, dođe Bujo na operacijni sto, da operiše sve pa trebao. I onako se malo uzbunio. Mm-hmm. Dok dođe iznad njega, pa kaže, dobro, gospodine, ste i nešto uplašio? Pa jesam, kaže, ovo mi je prva operacija. Mm-hmm. E, da ti kažem, ja i meni je prva operacija. Još da mu se trese v ruke, sad čovje baš. Šta ga da sve tremu ima, pa reći malo zakači dublji tako. Pazi, ko se Marjanović živ bio, pa se čujemo. Pa se čujemo, tako dobro, prijatno. Kad kiša pada i kad stane, u kuću kape na sve strane. Zato odmah krov presvuci sa novi oluci. Limomon, tu Leskovac, proizvode beskonačni oluci, bukvalno bez kraja. Od Leskovac šek do Urugvaj. To do sad niko nije video. Oluci od Leskovac do Montevideo. Limomon, oni stvarno caruju svet na Limariju. Ulica Sime Pogačarevića, broj 5, telefon 063 109 3687. Slobodno pozovi, jer imaju te limovi za krovovi i bukvalno sve sitnica vezane za proizvodi od lim. Limomont u Leskovac, ulica Sime Pogačarevića, broj 5, telefon 063 109 3687. Limomont. I normalno pozdrav, zna se, za prvo kompletno žensko osoblje, prvo Batu, a to su Sanja, Slađa, Ivana, Tanja i Nata Šefica, pa tu su Schneider, inženjer za lim Stefan, Aca Šef, Aca Magacioner i Saša i Baki. A da su najbolji, najkvalitetniji, najraznobojniji, odlučio je međunarodni žiri. Prvo mesto za njihovi će biti posteljine, organi, jastuci, peškiri i bade mantili i frotiri. Viktorija, u Leskovac, odmah pored bivše modela Tinu, telefon 016 281 506. Viktorija, proizvodnja, veleprodaja i maloprodaja, za svačiji ukus i stil, najkvalitetniji kućni tekstil. Dakle, ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija. Vrhunski kućni tekstil koji se ne sreće često, plus dolaze s pun kombi robu na lice mesto. Viktorija, u Leskovac, odmah pored bivši motela Tinu, telefon 016 281 506. Sve ima na internet sajt www.viktorija-le.com. Oni stvaraju novu tekstilnu istoriju. Vredni ljudi iz Viktoriju. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresi, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707. Muče vas problemi, golemi i mali, u tešku depresiju ste upali, treba kući ili stan da se leči, da se malteriše farba ili kreči. Ma čovjek načisto da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi, plus da bude kvalitetno i za malo para, tu je Petrović Farbara. U Babušnicu, u ulicu Ratka Pavlovića BB, telefon 065 81 71 158. Farbara Petrović, plus tovarište komplet građevinskog materijala, plus oluci, a ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve direkt do vas dovoze fraj. Farbara Petrović, u Babušnicu, telefon 065 81 71 158. Farbara Petrović, u Babušnicu. A stigle mi puno poruke, stižu SMS-ovi,
SMS-ovi i Miki, a ovo kaže veliki pozdrav za kralja Leskovačke kaldrme. Jedna molba Bata Mio, a ovo je Belly Boxer, Belly Boxer iz Leskovac, kaže može jedna pesma za, e sad da li je Čičko ca, za Cicka cara ili za Čička cara, cara sat male u Leskovac, to je pesma teško meni bez mene, to li ima ovaj, ta, ne, če, naravno, nije bitno, a da bome, kaže, poslao Belly Boxer, poslao vic, kaže, mujo na samrati, kaže, sinu, jel kaže ono mati peče baklavu, kaže jes babo, kaže deder donesi mi jednu, ode sin i vrati se bez baklaviće, kaže ne da mater, kaže da je to sutra za saran. Sačuvaj Bože i brat. A ovo ću da vam kažem samo jedan put i to u stih, sa sve možda si igrate, ali sa zdravlje niht. Kažu da je seks ljubavna igra, moljenje predigra, a zdravlje je najbitno. Vaša ginekološka ordinacija je Ginopsis, jer Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28 i pitalica kako se dele žene na one koje dolaze u Ginopsis i one koje će tek da dođu i koje su se pregledale od nekle do nekle, a sad samo nekle. Svetski tretman, Ginopsis, vaša ginekološka ordinacija. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. Ginopsis. I da pozdravim braću seljaci, da ne kažem poljoprivrednici, Saću. To je golem pozdrav za Svetu zvanog Peća u Donju Jajnu i za njegovi unuci, to su Nikola, Mita, Voja i Nikolina. I da pozdravim mog komši od preko puta, vikendicu za Cecija i svi ukućeni. Kod njega se Belami čuje najjače, cela Jajna sluša. I još jedan pozdrav za mog prijatelja Ivana iz Donju Jajnu, on inače drži firmu Pesak i Šoder Trade, plus se bavi sa poljoprivredu, pa prasići, ima traktor iz prošli vek, koji nema vek, svetloplava munja iz 1976. godinu, a da pozdravimo i Sale, isto iz Donju Jajnu, sve, cela, more celu Donju Jajnu da pozdravimo. I da li smo našli pesmu? Jesmo, evo za Beli, za Cecka cara ili, ne, Cicka cara ili Čička cara. Tako mi petokrake i časnoga krsta, kad slušam Cirkus M, otvorim se tri prsta. Vi slušate dotičnu emisiju, vrlo pažljivo slušate dotičnu emisiju Cirkus M. Ja sam Mija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, sa broj telefona na kojem se javite 257-122. A ovo što ste čuli bio je Slobodan Betulić, Betula. Čuli ste, potražite, ukucajte na, i skinite na, sa YouTube. Kafanski čovjek, kaže da je 7 puta izboden u kafanu već, eto, karijera. 257-122. Alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Mio. Molim. Miki ovdje iz Aleksinca. Miki iz Aleksinca. Da. Ove, može nam biti sa brzinom. Kako da ne, Miki? Već pri kraju. Ajde, ovaj, može. Ove, kaže, ove, Lavi i Lavica odmaraju negdje u Ladu, s tim što Lav ne gleda ovaj, u daljinu. A. Kao da nije prisutan tu. U tom momentu ja da se prilazim u Zec i udaram u šamar. I naravno beži. Lavica skače i kaže, pa šta, kako si ovo dozvolio da te Zecu dalje? Ali on ništa ne odgovara. U to opet, prije prošlo minut, dva, a je to ga opet Zec, opet udara šamar. Mm-hmm. I sad Lavica skače i kaže, pa ti si, kaže, sad životinja, šta ovo bio, znaš. Mm-hmm. Ali Lav ništa. Dolazi treći put, Zec udara opet šamar Lavu i beži. Lavica naravno judi ga, tamo amo, on prolazi kroz jednu cev, tu se Lavica zaglavi. Mm-hmm. I Zec obavi posao. Skudači je.
I Larisa posle nekako izašla je nekako, pa znaš, nekom mukom. Izvuči se nekako. Izvukla se nekako i sad ide prema lavu, znaš, sva čupala nikakva, znaš. I lav je gleda i kaže, je li tebe navukao na cemku? Miki, pozdrav. Živ bio, živ bio. Da je mala, nije mala i ne da se skockala, rešila da smo štirima saradnju sjajnu i dugotrajnu analizu u gornju jajnu. MP Đorđević širom otvorila lese da s mesni proizvodi napunite kese sa brendiranom štilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu, za odrasli dečicu i mora da probate najukusniju čajnu iz gornju jajnu. A sve to možete kupiti u Leskovac, ulicu 28. mart, 100% kvalitet, nemaš kart. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu. Telefon u proizvodnju 016-286-833, a u prodavnicu 016-260-060. Plus usluga pečenje brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari, ko što su jeli naši stari. MP Đorđević, telefon u proizvodnju 016-286-833, a u prodavnicu 016-260-060. Prerada mesa, MP Đorđević u gornju jajnu i da pozdravimo ženski deo ekipe, to su Ana Šef, Marija Izorica i Slađa, roštiljma istorica Slađa, tu i Sale Šinka i glavni dostavljač Miša Gnjilanac. 257-1-2-2. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresi, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063-467-707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063-467-707. Evo radost, be, kaže, pa kupite nam, be, ti, be, džemperići, be. Alo? Alo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Mi smo dobro kako ste ti, što kaže ona, ja? Kako, e, malo glasnije. Glasnije malo. E, tako, da, bome, dobro, pa. Dobro ste, kako ste sa koronom, jel se družite ili ne? Družimo se, pa ona je svuda prisutna, sad ne znamo gde tačno, gde vreba. A, to je znači... Kaže, na ove, na splavovi, na, u Niš ima jedan splav, do duše, samo kontroliše se. Da, vam, u Leskovac nema ni jedan splav. Ja pa ne znam. Pa napravite, imate moral. Pa to treba napravimo splavovi i onda će tamo... Ja mislim da je rešenje, tačno, da se naprave svuda gde može splavovi, onda korona ide na splavovi. Tako je. I onda nema problema. I rešen je problem sa ljudima. Šta, onda odkacimo splavovi i odoše u Crno more tamo. Dobro. Jao. Biće bolje, biće bolje. Jao, što da i mi ne pričamo gluposti kad može i oviš to. Što treba da pričam pametno. E pa bravo, gospodine mi je, bravo. Ko zna šta je, aj, vidjet ćemo. Pa nema, to ja. Uvek kažemo vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo, uvek. Da. Uvek. A, beš ono kako, ko preživi prišeće. Je. Jest, to je čuveno. Kako? Kako ga isključiše? Taman smo se lepo raspričali. Ko preživi pričaće i ete. Da podignete kuću od podrum do plehano petle na vrh od džak, izbor je vrlo lak. Daka Doljevac, sve na jedno mesto. Stovarište građevinskog materijala plus komplet gvožđara plus sve za kupatila od slavinu do tuš kabinu. Plus ubedljivo najbolji među laminati prvina Lis, Kronosvis. Plus pelet za ogrev, Daka Doljevac. I još nešto vrlo bitno, a nije baš sitno. I odavno je postalo tradicija, Daka, međunarodna špedicija. Jer oni se s politiku ne bave, ali sa svi kamioni povezuju države. Daka Doljevac, telefon 018-870-315. Da se oko zidanje i transport reši briga svaka, pomaže vam Daka. Najsnabdeveniji i najjeftiniji i nalaze se na sljedećoj telefonskoj liniji 018-870-315. Daka Doljevac, štede vam i živci i novac.
7-5-7-1-2-2. Alo. A opet imamo neke, malo neke, ovaj, da li virus ulazi ove optički kablovi ili u telefonski, šta ga znaš bre, on dva sata on lebdi, ostaje u vazduh, mikrodron, kak, mali dron, za dva sata ima gorivo da, ovaj, toliko. Šteta što ne toči na naše, kad smo ono na flaše bili, na ono, gorivo na flaše, kompiri virus, nema od virus ništa. 257-122 pozivni za Niš 018 specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niš, a boga mi i komšilu Kostalijer nudi isključivo originali. Original GM GM. Vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktnu radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašega Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je također original, 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM. Bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet, naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Da vidimo da li ćemo sad imamo više sreće sa telefonsko uključenje. Alo? Alo, zdravo Miko. Dobar dan. Nešto dobar nam prekida dan. Nešto. Ratni druže. Ratni druže, dakle, dokle ćemo mi da budemo u ratno stanje, maj? Mislim da će bude dobro, mi je obrato, samo da ne dođe na to. Situacija, drž me daj. Situacija je vrlo zaguljena. Vrlo zaguljena i zažuljena. Tako, dakle, vrlo je zaguljena situacija. Pa, kad pogledaš, situacija je vrlo nezgodna. Pa, to je ono. Ne znaš šta da nosiš masku. Ne znaš šta da razmišljaš, ne znaš šta da misliš, ne znaš kako da se ponašaš. I to je sve tačno. Tako ispada. Pa tako ispada, ali... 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 Neko... To, ali sve bi bilo u redu. Evo, čak će i seks da se smanji drastično. Da, da, brate. To je pa najgore tek. Ma, to je sve... Idi mi, dođi mi. Da ono, od jedan put sad ovi 65 plus nisu toliko bitni kao oni umeju da se čuvaju. Najviše se kao zarazili između 20 i 50 i 5. Bože, reko više. Situacija takva da ili da poludim, ili da se osvestimo. Pa teško. Treće rešenje ne postoji. Ne samo mi, vidite, evo, ceo svet nemo se osvesti i rasvesti, a kamoli mi. Ma, će se osveste kad ispomru. A, to li je? Pa nije, nego kao sad se teši, kao ne umiru toliko mnogo, ovaj. Kao nije toliko jak virus, oslabeo je, kao malo, međutim... Pa malo izlapeo, Srbi ga prebali na brzinu. Pa... Šta je dolazio kod nas? Napravio grešku? Ne znam, ali Srbi su gadni za svaki virus, imaju rešenje. Ma, glup virus. Izgleda ispao glup virus totalno. Pa kad znam neki ljudi koji je napao, onda je stvarno glup. Ma zaglupili ga načesto, brate. To je. To što... Imali more neki vic onako da mi malo da se otrgnemo od tekve. Ajde, da mi pričamo. Ajde. Otac iz tuko sina. I on kaže, znaš li ti uopšte zašto sam te tuko? A kaže, svaka ti čast, ćale, prvo me biješ, a posle ne znaš zašto me biješ. Sad ne smije ništa, kaki, deca su... Sada mu radiš. Niko, svi su zaštiće. Posle ne znaš što ga bio. I šta, čujemo se, pozdrav, čuvajte se, čujemo se i čuvajte se, mora da vam si ja... U stvari, vi si najbolje znate, ljudi. A, ne ide se u nabujalu moravu da se banjaš, kad morava nabuja, kad je ovo ne... Ko ćeš pored moravu kad ne znaš da plivaš. Prelepio... Kako je nastao seks? Kako je nastao? Seks. Kada je nastao? Kad je nastao seks? Aha. Pa odmah posle ono denje, verovatno. Kad je Adama zabolela ruka.
prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, jer zimi vam može, vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi, da se oslobodite od stresa i obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najljepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707. Pa kucaj na masu. A mi imamo taman vreme da čujemo da pozdravim vlasnike hotela Park, koji će vrlo brzo da se završi, to su Boža i Andrija, i da pozdravim mog prijatelja i brata Mojsu u Leskovac. A imamo poslednje uključenje za danas. Alo. Poslednji Goki ovde. A, bata Goki, tačno u zadnji. Da. U zadnje sekunde, nešto penal. Nešto sam okasnio, a i telefonske veze se nešto prekidaju. Jeste bre, nešto se malo čudno dešava. Ba nije čudno, subota. Krećemo odmah sa vicevima. Odmah, kažeš, ajmo. Kama sutra ne bi nikad nastala da je ženu u Indiji bolela glava. Tačno. Tačno. E, šetaju princeza i vitez po mesečini pored jezera i princeza skine prsten i baci ga u vodu, pa kaže vitezu, izvadi ga. On se zamisli, pogleda je, pa izvadi. A ona se oduševi i kaže, pa svi su skakali do sad u vodu. Neko, po sve pogrešno razumeli. Da, da. Bate Gorane, živi, zdrav bio, pa se ajde, čujemo. Pozdrav. Važi. A mi da pozdravimo. Ovo je omiljena pesma na Miku Tamburu. A Miki, Bukovac mi je Face grupa, samo da vam kažem, Face grupa i In Niš We Don't Say. U Niš ne kažemo ili u Nišu ne kažemo. Autor je Milan Stefanović. To je ta Face grupa, Facebook grupa. Pogledajte, ima pesma za dušnice. Lepa pesma, ali evo, nismo stigli da je pročitamo. A, mic po mic, imam još jedan vic, mic po mic, ali pre mic po mic, još jedan vic, kaže Buca Adut, stigo mi Viber pis od mog prijatelja i brata Bucu, on je inače držao najbolji kafić u Niš, Adut, u podzemni, pa kaže brat Buca, dešava se u lekarsku ordinaciju, govori doktor na pacijenta, kaže, znaš šta? Kakvo ti je stanje? Nema jedenje, mrsno, jajce i šunku da zaboraviš, rakiju i pivo, to nisi ni pogledao, sve što je ljuto da izbaciš, pa on, a pacijent kaže, doktore, idem si ja i ću dođem drugi put kad budeš manje na drka. A da bi cirkus smo, ne pre, mic, polako, da gde zaboravim ove glavne? Jeste primetili, ljudi, ja ne znam kako gi kloniraju, indigo, one kao lepotice, to ista usta, iste oči, isto čelo, frizu, a one pa na dogradnje, one kineske vunice, neke, jao, kata, mic po mic, ili što bi rekla ve snajke, radodajke, starlete, gumenjajke, dole pokošene i orošene i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic, pa tako kako će drugđe napred, da bi cirkus mogu da a cirkus liše i dima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delove na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GMGM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi akcija svaki dan. Praseće pečenje za samo 149,99 dinara frtalj kilo i u Grandi u Konstantinov konak na Viniki najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Jedino je u skupštinski restoran pojeftino, a reku Ivica Dacić je digne cene, pa nego, neće bude kafa više 20 dinara nego 22. Nemoj da vas četka vara, najbolje je Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči nosi za gušu u Novalina. Gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Braća suptilne milicajci, sestre puptilne milicajke, COVID efendi i COVID hanume.
što bi rekao deda stara Ciceron, kakvo je vreme došlo, niko više ne želi da se venčava osim peder i lezbejke. Oni su stvorili nov bonton za kreć i beton, GMG trade u brzi brod. Pozdrav za Snežu. Širom je otvrljela lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, ules, kovac, ginopsis je medicina. Sve ostalo je sudbina, ginekološka koordinacija, ginopsis. Braća Dimljene Srbi, sestre Dimene Srkinje, sunčani, kvarcovane. Opa, lapta, tam, teram. Što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže pralamio. Nikako ne mogu da se dogovorim sa ženu, dićemo na zimovanju. Ja oću u Nemačko, a ona oće sa mene. Što su za torte, jajci i fil? To je za namještaj M stilu, selo Mokra kod Belu Palanku. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrović. Limomon Tuleskovac, oni stvarno caruju svet na limariju. Ako vas obuzme, potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil. Odmah pored bivši motel Latinu Leskovac, da podignete kuću od podrum do plehano petlena vrlo džak, izbor je vrlo lak, Daka Doljevac. Najljepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni dat, telefon 063-467-707. Društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašite na delfinu, možda jašite i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. Če zamolimo Bajegu da komponuje jahači tutke. I poničavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šliskamo, pocliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišemo, jutro klekčimo, izguzo kipujemo, istiskujemo, iceđujemo, guzo manipulišemo, čučkakimo, tvrdo stoličimo, buđburišemo, brbonjišemo, klozetimo, funijamo, slabodno dostavljate nove izrazi za golemu nuždu i magiju. Katranjošemo, murdarimo. Golemo nuždimo se od Eiffelovu kulu, mora od Avalski toranje, to je digitalno, ono, digni, ovaj, pardon, digitalno, čukamo u bubanj, potok, a na plećunom u vrčin, debeloge, nema više, najsi Doljevac, o Bože, metro, mada Doljevac još ga pravi, metrojšemo, plovom ostujemo, razdevičavamo, deumferišemo, pa krpimo, zašivamo, Miki za to zadužen, prskamo, rasprskavamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavorujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničemo, šmelcemo, kurčusumo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Peča zvani Freud, lako je da se voli otadžbina, teško je da se živi u njoj.